Italijan Tomazo Kompanući, pobednik je futures turnira M15 Pirot za 2024. godinu. U finalu je posle velike borbe koja je trajala više od 2,5 sata savladao Danca Kejna Bonsaha Genlija sa 2-1 u setovima. Mislim da sam igrao poprilično dobro ove nedelje. Jedna od mojih boljih nedelja, od kako igram tenis. Imao sam malo i sreće. Dva moja prijatelja su se povredila, pa sam odmarao i imao više snage u finalu. I zbog toga sam igrao dobro danas. Bio sam par dana u centru, organizacija je bila dobra. Na ovakvim turnirima obično nema publike, ali su nas ljudi danas posebno podržavali i doprineli kvalitetu meča. Ljudi su ovde sjajni, hrana je odlična, a Pirot i Srbiju ću pamtiti po dobrom, jer sam pre Pirota osvojio i dva futuresa u Kuršumliji. Danac Genli ima za čim da žali. Kada je dobio u taj brejku drugi set, činilo se da može do preokreta, ali kako kaže, ponestalo mu je snage. Odigrao sam ovde 5 mečeva, a posebno zadnja dva, koja su bila duga. U trećem setu je moj protivnik danas odigrao znatno iznad mog nivoa. Imao je mnogo više energije i samopouzdanja, a ja sam bio umoran i slomljen. Pirot je mnogo bolji nego što sam očekivao. Svi su bili veoma ljubazni prema nama i zbog toga je turnir bio bolji. Hoćete da pobedite jer uživate u turniru, a meni se sviđa ovde i vratio bih se. Vladimir Kajić, poreklom Piroćanac, bio je glavni sudija ovog meča. Moram biti zahvalan što su Bojan i Željko napravili turnir, inače ja nikad ne bi u životu izgleda stigao u grad svog dede, tako da sam od tog trenutka postao polupiroćanac, da kažem, pošto pola godine putujem, pola sudim, ali sve turnire u Pirotu sa velikim zadovoljstvom dođem da odsudim. Organizacija je sve uigranija i uigranija. Ovaj put je turnir, za razliku od prošle godine, bio veoma ujednačen. Tako da smo od prvog kola imali dobre mečeve, uključujući ovo finale koje je zaista bilo uživanje gledati. Pun reči hvale za organizaciju turnira bio je i supervizor Mateo Papić iz Hrvatske. Za početak bi se zahvalio porodici Todorović, Željku i Bojanu na svom trudu koji su uložili za ovaj teniski centar, za teniski turnir. I sam rezultat je vidljiv, velik broj igrača, dosta jak turnir, kompetitivan, evo, zanimljivo finale za kraj. I samo za kraj, kako izgleda ovaj kompleks, ima li uslova za nešto više? Naravno da ima, uz određene preinake, ali svakako cijela ta atmosfera, svi ti ljudi koji stoje oko kluba, oni to i zaslužuju i vjerujem da oni to mogu i sami dovesti do jedne više razine uz podršku, naravno, saveza, lokalne zajednice. Grad Pirot je podržao ovaj turnir. Zaista izuzetan turnir, veoma mi je drago što sam danas ovde. Mnogo je zanimljivije gledati tenis ovako uživo nego na TV-u. Mislim da je izlišno govoriti koliko je sport bitan i koliko je jedna ovakva manifestacija bitna za promociju našeg grada. Da se jednostavno deca što u većem broju okrenu sportu i nekim zdravim stilovima života. Ovo je sigurno jedan od najkvalitetnijih turnira u zadnjih par godina koji su organizovani u našem gradu. Nadam se da će ih biti još više i mislim da smo se pokazali kao dobri domaćini i da su svi odavde otišli sa lepim utiskom u našem gradu. Teniska akademija Todorović opet je briljantno organizovala ovaj turnir. Tokom prethodnih nedelju dana u Pirotu se takmičilo više od 80 tenisera iz 20 svetskih zemalja. Rekli su ispred mene, tako da što se toga tiče ja ništa ne bi ni oduzeo ni dodao. Mislim da su rekli to malo onako kako jeste, ali da, napredak iz godine u godinu je vidljiv svima koji dolaze, da kažem, i koji su to sve pratili. Ovih 7-8 dana, 10, u Pirotu su bili teniseri, odsedali u hotele, jeli, pili, što se kaže, i da kažemo da to ne može da bude šteta, to samo može da bude dobro za grad i da kažem, mi smo zadovoljni svime time što smo uradili. Željko i Bojan Todorović se ovde ne zaustavljaju. Već za 7 dana u Pirotu počinje još jedan futures turnir za nagradni fond od $15.000, za koji se očekuje da bude još kvalitetniji od ovog koji je završen juče.